Ja sam Marinka, volonterka sam udruge CKD, voditeljica sam radionice iz matematike. Imam svojih 5 asistenata koji mi pomažu i bez njih ništa ovo ne bi bilo moguće. Sa mnom je moja desna ruka. Bog! Marinka vam je naša voditeljica matematike, kao što je sama rekla. I ona je zapravo inspiracija svima nama kako treba biti ovdje i šta bi mi trebali raditi, jer bez nje mi smo totalno izgubljeni. Jednom nam je falila i nije dobro prošlo. Snašli smo se nekako, ali jako teško. Što da počnem pričati? O Bože, čekaj, sam mi uhvatila. Marinka sama po sebi je jako, jako pričljiva. Ona vam može pričati do sutra. Bile smo jednom na kavi, bile smo nekih 5 sati i pričala o matematici, tako da stvarno može pričati jako puno, a priča i sa djecom jako puno i stvarno je kuži i najbolja je. Idemo prvi zadatak. 3 puta 5, Janja. 15. Bravo. 1 puta 9, Sara. 9. Bravo. Prije 3 godine smo stvari započeli sa ovim programom i onda je krenula ta prva ekipa volontera i Marinka je jedina od cijele te ekipe koja je ostala sve 3 godine s nama. Korijen od 80. Nema ga. A druga stvar je to što je to osoba koja detektira problem, nađe načina kako ga rješavati i rješava problem. I onda u stvari ona sa svojim načinom postaje model za sve ostale volontere u našem programu. Marinka je karika zbog koje se ovaj program razvija i raste svih ovih godina. Marinka je... Marinka je dobra i dobra dušice. Zakon! Jel ona stroga?